Na član 37. amandman je podneo narodni poslanik Nikola Savić.Da li neko želi reč? Reč ima narodni poslanik Nikola Savić. Izvolite, kolega Savić. Dame i gospodo narodni poslanici, član 37. govori o vremenskom periodu i količini robe koja će biti na rasprodaji. Ja sam mojim amandmanom tražio da se ovaj član briše. Zbog čega sam to tražio? Pa zašto trgovcima uskraćivati mogućnost da sami određuju o tome u kom vremenskom periodu će njihova roba biti na rasprodaji? Zašto trgovcima ukidati mogućnost da sami odlučuju o tome koju će količinu robe izložiti rasprodaji? Naime, nema tog zakona koji može doskočiti trgovcima. Trgovci su ti koji moraju da se snalaze i oni koriste sve moguće trikove da bi privukli mušterije i plasirali svoju robu. I znate, još poznata ona priča još iz biblijskih vremena, kaže, lakše je kameli proći kroz iglene uši nego trgovcu ući u carstvo nebesko. Doduše, tu se baš, ne sme se baš to bukvalno tumačiti, ne misli se tu baš na klasične iglene uši. U starom Jerusalimu na ulazu postoji jedan uzeni prostor kuda su morali proći svi karavani sa kamilama i on je bio toliko mali da su bukvalno kamile morale da se sagnu maksimalno da bi mogle da prođu. Dakle, mislim da je ovaj član, ovo ograničenje trgovcima potpuno bespotrebno, jer trgovci su ti koji moraju da se snađu. Čak imali smo i onom komunističkom vremenu, znači kad je bila, ajde kažem, kad nije vladala puna tržišna ekonomija nego dogovorna, pa su mnogi proizvođači, pogotovo konfekcije i sličnih proizvoda, naduvavali cenu robe, pa onda tu istu robu stavili na rasprodaji. Čak ti popusti su nekad išli i od 50% pa i do 70%. U tome je nekad svoje vremeno prednjačio 1. maj, naravno nije mi namera da reklamira bilo koga. Znači, potpuno je bespotrebno ograničenje ove vrste što se tiče trgovaca, odnosno što se tiče rasprodaje. Hvala. Zahvaljujem. Po amandmanu reč ima narodna poslanica Ana Čarapić. Izvolite, koleginice Čarapić. Zahvaljujem gospodine Milićeviću. Ja se ne slažem sa prethodnim govornikom da ovim članom se propisuje da trgovci neće moći sami da određuju kad će im biti roba na rasprodaju. Naprotiv, ovim zakonom, odnosno ovim članom se samo propisuje da trgovci neće više moći da uključuju i naručuju rasprodaju nove količine robe, dakle, sprečava se mogućnost od strane trgovaca da varaju nas kupce određene robe. Znači, u članu zakona jasno stoji da će roba moći da bude na rasprodaji samo u slučajevima potpunog prestanka rada trgovca, prestanka rada u određenim objektima ili prestanka prodaje određene robe. Dakle, roba neće više moći da bude ponovo vraćena u rafove ako je propisana rasprodaja. Hvala. Zahvaljujem, koleginice Čarapić. Kolega Ivanoviću, vi želite po amandmanu, ali pre vas replika narodni poslanik Nikola Savić. Izvolite, kolega Savić. Se uvažena poslanica Čarapić slaže ili ne slaže sa mojim amandmanom, to nije bitno ni za mene, pa i ni za nju, ni za ovaj parlament, ali jednostavno ovo nešto o čemu sam ja govorio je nešto što je iziskuje i potreba i što je realnost. Recimo, u vreme, evo sad smo još malo pa će početi sezona pred školu gde roditelji kupuju obuću, odeću, garderobu svoje deci i sad recimo ima na rasprodaji neki artikl i jedan kontingent koji je bio tu ranije rasprodat. Po ovom zakonu taj isti trgovac ne bi smeo da naruči drugu robu iz svog magacina koji može biti u tom gradu ili nekom drugom gradu, jer je ovaj zakon njih ograničio. Znači, ovo je direktno upereno i protiv roditelja, protiv proizvođača, odnosno protiv kupaca. Znači, jednostavno, nema nikakve logike u ovom. Zahvaljujem, kolega Staviću. Koleginice Čarapić, želite repliku? Izvolite. Zahvaljujem, gospodine Milićeviću.
zakonom je precizno definisana šta je rasprodaja, šta su sezonska sniženja, a šta je akcijska prodaja. Dakle, ovo o čemu gospodin prethodni govornik je govorio, u pitanju su sezonska sniženja. Dakle, nije u pitanju rasprodaja. Ovde se mešaju pojmovi šta je rasprodaja, a šta sezonska sniženja. Rasprodaja je jedno, sezonska sniženja su drugo, a akcijske prodaje su treće. I to je precizno definisano zakonom. Kada su u pitanju sezonska sniženja, zakonom je jasno definisano da oni mogu biti propisani dva puta u toku godine. Dakle, imamo letnje i zimsko sezonsko sniženje, zimske odeće i obuće, i to letnje u razdoblju od 1. do 15. jula, a zimsko u razdoblju od 25. decembra do 10. januara. I tako, to se upravo radi u svim razvijenim zemljama sveta. I da li će određene količine ostati u rafovima ili ne, to je stvar kupovne moći. To je dobro što u Srbiji je visoka kupovna moć i što se brzo rasproda takva roba za koje je raspisano sezonsko sniženje. Hvala. Zahvaljujem koleginici Čarapić. Pravo na repliku narodni poslanik Nikola Savić. Izvolite, kolega Saviću. Šta zakon kaže, šta je sniženje, šta je akcijska rasprodaja, šta je nešto drugo, to je jedna stvar. Zakon može da kaže da je zemlja četvrtasta, ali je bitno ono, bitno su oni ljudi koji su direktni akteri, odnosno konzumenti robe, znači potrošači. Običan čovjek, za njega isto, i akcija, i sniženje, i rasprodaja i tako dalje, ali nije poenta u tome. Poenta je da se ovim zakonom brani prodavcima da prošire količinu robe koju su imali na rasprodaji, ako su imali jedan artikl koji je išao, koji je rasprodan u prodavnici, nisu, ovaj zakon im ne dozvoljava mogućnost da nabave istu tu količinu koju već imaju, ali koja je već u magazinu, koji ne mora da bude tu u mestu gde se nalazi prodavnica. U tome je suština, a valjda suština svake prodaje, da se izađe u susret prodavcima i da se proda što veća količina robe. Zahvaljujem, kolega. Pravo na repliku, narodna poslanica Ana Čarapić, izvolite. Zahvaljujem gospodine Milićeviću, po tome sam upravo i govorila da je zakonskim rešenjem precizno definisano u kojim slučajevima se propisuje rasprodaja, a u kojim slučajevima imamo sezonska sniženja, u kojim akcijsku prodaju. Dakle, kada je u pitanju rasprodaja, ona je moguća samo u tri slučajeva. I to, ponovit ću još jednom, potpunog prestanka rada trgovca ili prestanka rada određenim objektima ili prestanka prodaje određene robe. Dakle, ako je neka roba na rasprodaju, ona više neće moći da se vrati u rafovima, zato što je ona na rasprodaji. A u drugim slučajevima se propisuju sezonska sniženja i akcijske prodaje. To je sasvim jasno. To je dobro i za prodavce, a dobro i za kupce. Dakle, zakon je u potpuno skladu sa zakonom o zaštiti potrošača, što je interes Vlade Republike Srbije. Hvala. Zahvaljujem koleginice Čarapić. Po poslovniku, narodni poslanik Nataša S.P. Jovanović. Izvolite, koleginice Jovanović. A mi imamo tok sednice gde razgovaramo o amandmanima i ja očekujem zaista da pre nego, nije problem da se javi kogod želi da naše amandmane, i mi ćemo neke druge, ali da kolegi ipak pročitaju, a vaša je obaveza, vi imate ispred sebe tekst amandmana, gospodine predsedavajući, javljam se po članu 27 stav 1, po članu 107 i članu 32, da uputite u prethodnom slučaju koleginicu Čarapić na to o čemu se razgovara. Ona je potpuno pobrkala i pojmove i o čemu se ovde priča. Govori o terminima za sezonsku rasprodaju i šta je sezonska rasprodaja. Nije amandman kolege Savića o tome. Kolega Savić govori o, zaista je veliki propust, obratite pažnju gospodine ministre, o nemogućnosti da trgovac koji patike, banane, piliće, bilo šta, stavi na rasprodaju novu količinu robe ako se ona u trenutku rasproda. Sećate se one famozne akcije u Lidlu, pa imate to na drugim mestima. Vi direktno hoćete da oštetite kupce. Najčešće su to ljudi i slabijeg imovinskog i materijalnog stanja.
Došao čovek, ja sam svedok toga i vi verovatno. Zašto nema? Naravno, oni kažu, doći će, biće popodne, očekujemo da stigne. Ne, vi ovim zakonom kažete, ne može. Ono što je u Maxi, u Lidlu, u Ideji, u Rodi, tu je, ali ne može više iz Beograda, iz centralnog magacina. Rekao, zakon ne može. Lepo piše, a on traži da se to briše. Od objavljivanja rasprodaje do kraja njenog trajanja, trgovac ne sme da naručuje i uključuje u rasprodaju nove količine robe koja je predmet rasprodaje. Upravo o tome se radi. Treba i da može da uključuje novu količinu robe, jer ljudima treba ta roba po toj ceni. Logično. Koleginice Jovanović, upravo da bi došli do suštine, ja sam omogućio dijalog između kolege i koleginice. I primetili ste da tokom rasprave nisam želeo da prekidam ni kolegu ni koleginicu. Ja ne mogu da predvidim na koji način će poslanici shvatiti i na koji način će tumačiti amandman i ne mogu da predvidim na koji način će govoriti. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni u ukazanoj povredi poslovnika? Ne.